Dragom Smetana i Sačović. Hvala doktor, Nedeljko Tupan. Živeo je pomalo sest, pamti ga se strane sveta. Misle su živi sretno u oblast na kjerkom od 10 leta. Jedan ko se preko krpa uzu je stajao, bilo je i šminke krpa, imao je to u nju. 3 godine ležala je, 3 godine košnje čeklo, 3 godine veroboje u sledeće maline. Zima dođe, ranije i peje, šminku nije stido, svita sam malu da nasmeje, ali ne može devojčica. I na to se tužan peo, taj od crven da okrene, samo da bi osmislio na trećku uličnu njenu. Izigravo zveri ptiče okreto se vešto tako, pa se širom krio lice i umoran u glavu. Kretao ka šastu tužan, reci Bože pravda zreje, zar je život tako ružan, ko će govna da nasmeje? A u sumrak je da mnogi, ko se nije nado tome, pođe mala da ga bode, pođe šaku oči svoj. Gore baklje, znalo zvono, slomizade pesmu šala, ali komu maš ono? Pa to je, došla malo, violina zasvira jače, prestane go šakom zvuči. Gde su tiše, to krom plaći, idite sad, hajde kući. Dalje java ili sad sve to, ne veruje, krije lice, jer po prvi put mu, eto, neku stiže radosti. Pa poslušak njoj tog časa, pođe je, reko jače, a gore je griži masa, kakav je to klon kad plaći. Mirno uđe je za ruku, niko da ga bar iskrati. Otklovi drugu ruku, žali da se žali. Ostavnika kao meni i sve neki mnogo fina. Smeti nisu u areni, gore na tribini.